Jer končno živo život iz bajke ili ne? Jedino što mi je teško u svemu ovo je stolištica. Ti si ti slabna ili dana sad? Slabna. Svi moji momci su bili jako dogovorni. Koji su najteži momenti u tvojom životu kada bih te pitao? To je bilo 99. kada je odmah mi knedla u grlu, samo da ne započem. Možda vam aplauz za Aleksandru. Zdravim toliko. Hvala. Ti samo jedno vreme bili u sigurnoj kući, je li to tačno ili ne? Jeste, jeste, da. Napravili su nam da nama bude to kao neka kuća puna dece, puno žena. Kako je Aleksandra Burse saznala prevo? Negde u dubini duše sam ja osjećala da to nije to. Znaš kad neki crv ti ne da mira? Eksplicitne poruke? Eksplicitne poruke. Iskreno mi počela da plačem, počela sam da se tresem. Jer njega zovem. Ja ne znam kako sam se ja dovezala do kuće, do stana. Želala sam jednostavno da svoje publici kažem kako jest. Baš onako kako jesam.